govorim Pine govom vamo pedero smradu. Je li i da... What the fuck? Ja sam crveni. Ja ću budem palio. E sam upalio fucking live. Yes, sam upalio. Kedara... Šiu, kaj ideš, šta radiš? Stani, deli live. O, glava me boli me. E, sad imam gun gun. Na goni se. Tako da pogodim ovo, kinem 1000 health. Jedi gun. O, glava me boli me. Ne, ubili su me, fuck. Brat, ovaj hakuje, gleda. Gleda, ova hakuje, brate. Faj za bla bla bla. Nisi Jacek Spartanac. Veliki pozdrav, sad će čuješ kako se ne vidim. Val, pa vi si, ne sej. Pa doći ću, malo, pred 10 minuta si rekla. Uspjet čoveka da uživa. Jer ja ne uživam uopšte. Što ste išli u kramnom u timu? Možda. Nisam gledao da ulazim. Pa sam ti rekao da sam ja u... A nisam slušao. Aha. Aj neko neko samo probu da mi bi. Znači... Znači glava ne boli onako jebeno jako. Kad imaš već kad... Šta? Ko ima šta? Imaš 17. Da? Znaš kad je počela runda? Ne znam. Pa nije jako davno, ali počela je davno. Počela je pre 10 sekundi. Mama, ti jebno. Tu je lik dole, pa evo ga. Šta je ovo bo? To sam ga ja ubio. Kako je ovo ogreda? Jebo, tam ti bio s protection. Lik te je vrt. Ovo je ovako, ljud 521 ugru. Piša! Hoću! Tako neko neće bolete glava. Eto ne mogu. What the fuck? What the fuck? Ne ti tebe on je izleti. Pa ne si. Ovo izgleda je pokvareno. Da. Badali. Šta, šta, šta? Šta je pokvareno, reci mi? Ma nije pokvareno, nego nije htjelo da ubije dva lika što sam ciljio. Bili su mirni i ravno njih sam ciljio. Pusti kad govara na pitanja. Sika 1217. Šta je 1217? Upalio sam live na YouTube, pa mi piše kako su zvame ulici. Aj, pa dobro, nek si upalio, ja neću da gledam za što ja igram sam. Pa dobro. Sika 1217. Da ih hvata za sve. Pa sedem ne ukropio. Iako imaš neku drugaricu, dobro, i dođu da ti hvati. Jedi ti. Op, mam ti jebim. Ajde da ti most ne boli. Ova li hako je, brate, znači... Znači, znaš kako me boli me život? Sad si se tako onako... Idem ja da ručam, pa ću se vratiti u redu. E, ručiš u 26. Idem da ručam, pa ću se vratiti, doviđenja. Kažem samo izađi iz Discorda! Jebem te u oči. Jebem u oči mu tebe. Izdeo se mi je maks. Izvinjam se za vaše uši, ali ja ću se gledati ovako jedno dva sata. Možda i više. Zoom.
A nemoj da me pucaš leđa. Daj mi healove. Čep mi uvijedi da nemoj. Pa popi se, puću nakon. To mi je teško. Oha! Mau! Ah! Jebote, ja sam lup. Ja sam lup. Ja sam lup na veće razli. Na veće razli razli. Wow! Ajde, popni se ko muško. Jebote. Popni se lepo! Hey, you got here. Excellent. A sad malo ja da kantujem. Jednako, pa sam onako ispoložen. Da neko mi je remarka. Kako ne volim uma puni. Ne da ne volim uma puni. Jebem ti mater više. Živko. Neću. Dobra. Koji si ti tim? Ja sam ne znam, ja budu crveni sam. Crveni. Ti si crveni, ja sam plavi. Ja sam plavi. Lepo kažem. Ne bre, beži, ne diri ga. Ne dozvoljavam. Beži bre, tamo šilu. Neću da dozvolim da... Ovaj sa zlatim nožem i jednog sa zlatim nožem i pobeći sad. Jebe, majte. U mom timu su samo nubovi. Narkomanija! Dođi vamo sad ti sa nožem.